Nemam prijatelja. Ja nemam ni drugaricu, ni drugara ovde. S tobom se družim, s tobom popijem kafu, s tobom funkcionišem ovde. I eto, Ivana što imamo zajedno. Meni je krivo jer... Vidi, boga mi ti kažem, ovo nije nikakav moment reality, ja sad pričam ti iskreno. Meni je krivo što se sve ovako dešava jer sam ja tebe zavolela. Ja sam majke mi, moje Slovenke mi, zavolela sam te. Ne znam kako da ti objasnim. Stvarno sam te zavolela kao drugaricu. Stvarno sam se vezala za tebe. Stvarno sam navikla na tebe. Ne znam kako da ti objasnim. I ti si neko, razumeš, kog ja ovde izdvajam od samog početka. I nisam ja u početku bila ovoliko bliska s tobom. Ja sam vremenom postala toliko bliska i vremenom sam te stvarno zavolila. Ja sam se danas toliko iznervirala zbog tebe, a ne mogu ništa da uradim, razumeš? Prosto nisam u mogućnosti ništa da uradim. Meni je krivo jer i to nešto, i tog nekog kog imam tu svog, s tobom ti ulaziš u priče s drugim ljudima u tom smislu da lupetaš takve gluposti i onda samim tim budem ljuta. Znam, razumem te. Ja te razumem. Kapiraš? Ja sam, vidi, u onoj situaciji vezano za čokoladicu, ja sam ustala i rekla jer, vidi, ja sam mogla to da fortam još ihaha. Ja sam ustala zbog tebe i rekla to. Da ne bi, meni je bilo krivo kad vidim tebe onako. I plus, što sam ovako pogledala realno, mi rekao, zabole me ovo, ostaću i reći. Ti si u tom trenutku ispala meni prijatelj i prećutala si o čemu se radi. Što je i logično, ja bi svog prijatelja uvek zaštitila i prećutala. Razumeš? Naravno. Ti meni sada kažeš, ubila sam čoveka, u životu ne bi ustala ovdje i rekla, Milica je ubila čoveka, rekla mi je. Naravno. Ali meni je krivo, zašto uopšte... Zašto je uopšte došlo do toga? Eto, ne znam. Evo ja ti najiskreno kažem. Kriva sam, jesam. Nisi ti, ti nemaš veze s tim. Eto, ne. Evo ja sam kriva. Vidiš, ja sam kriva, ti nemaš veze s tim. Ti nisi znala za to, ti ne znaš o čemu se radi, ja sam kriva. Za sve. I to je to. Ja ti nisam ispala kriva. Ali ja nikad svog prijatelja neću da izdam. Nikad, ni za što. Pa za šta? Generalno ti pričam. Prijatelje, prijatelja svog. Nikad. Ako sumnjaš u mene, okej, Aleksandra, ja razumijem, ja neću da se ljutim na tebe. Ja razumijem da si ti ljuta, ja tebe volim. Ja tebe volim, ja sam to rekla. Ti si meni draga. Ali ne trebaš takve stvari da upetaš. Ne treba, to je moja glupost. Jeste, to je moja glupost. Na reporterka. Dodaj mi, tražim njeloške. Onako.